O oh my god, dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Sa mnom je kao i prošli put Rush Killer. Da, i mi nastavljamo. U prošloj epizodi, ja se ne sjećam što smo uradili, zato što je to bilo toliko... davno. Da. A sada čekaj da vidimo, nešto se... nešto se kuha. Kuhaju se kokoške. To smo stavili, išli smo negde pa da jedemo. Da, da vidimo što ima na polju. Sensitivity, čekaj. Je ovo za miš? Čekaj, stani. Done. Back to game. Aha, sad je mnogo. Čekaj, stani 90. Što ti se sve ovako koči? I pada kiša. I kostur! Ja se ničega ne sjećam što smo radili. Vidi ga! Ovo je nova verzija! Pucaju pomahnitalo. Jesi to znaš? Nisam znao. U novoj verziji pucaju pomahnitalo. Sam to kupio. Znači... Našli smo ovdje negdje u blizini neku pećinu? To... U blizini neku pećinu? Ne, znaš što sam ja htio? Tu smo bili neko vreme. Da li imam mjesta? Imam, koliko hoćeš mjesta. Ovdje ću da ostavim kao prebivalište i ići ću, sad ću da ovdje zatvorim. Gdje sam joj? Napolju sam. Tako, da zatvorim. Cijako. Ne mogu da se orijentišem. Tako. A sad, hoćemo da krenemo na neki quest. Jedno ti je tamo ono dole. Šta, ovo ovdje? Ne, to je onaj ambis iz kojeg smo izašli i da smo sve iskopali. Pa da, na to sam. Znaš šta, ja bih hteo, znači, da krenemo u nekom pravcu. Ono, nebitno. Znači, na primjer, čekaj, mi smo došli odande, ajmo ovamo. Evo. Idemo tamo. Da, namestio sam na easy, dobro, ajde na easy. Nećemo još uvijek da forsiramo, zato što smo glupi i dalje. Šalim se. Nisam odavno igrao, moramo da se... uigraš. Da, pa onda ćemo da menjamo i sve tako. Znači, mi sad idemo ovako pravo. Pravo. I dokle dokle? I, da, da vidimo šta nas čeka tamo. Šta je ono? Šta? Pokreni se. Šta? Pokreni... ovo? Da. Ono tamo? Brown, ovdje. Da, ajde, idemo dolje. Idem pravo, ja idem pravo, znači ovamo idemo. Dobro, da bi znao da se vratim, idem samo pravo, ovako neću ja skrećem levo desno, samo pravo da bi znao da se vratim posle na isto mesto odakle sam došao. Znaš što ova kiša toliko pada, malo mi koči snimak. Ovdje nema ništa, samo šuma, ajde prođemo šumu. Cvetić! Cvetić! Šalim se. Žut. Čekaj, odavde, ovamo. Evo su neke planine. Evo ga, ambis. I evo ga neki... ništa. Evo ga neki... ništa. Ne deluje mi privlačno. Nema ništa. Ajde, pređemo ovamo. Rekao si da nigde neće da skrećeš. Ne, pa mora, ne mogu preko ove planine, samo ću da se popnem ovuda. Ajde ovako. Tako. Vidio ovo. Poljanče. Slasno i glasno poljanče. A sa desne strane cveće. U planinu. Znaš da ovaj kako se zove, to nisam... tu stvari to jesam znao, ali nikad nisam rekao. Oni dragulji, to jest smaragdi, to jest ja volim da ih zovem dragulji, ali smaragdi su. Ovaj kako se zove... oni se nalaze, evo ovako vidiš gdje je planina. Dobro. Planina, nađemo otvor u planinu. I ovaj kako se zove, i uđemo u taj otvor u planinu i... Tu se negdje otprilike nalaze. Evo sad ovdje nema ništa. Ovamo. Sad ćemo da vidimo. Idemo mi dok... ajde prestani da padaš, što me smaraš? Što me smaraš? Šalim se. Ajde, op. Skok! Kokoška. Skok, samo da vidim da li ima tamo nešto. U daljini. Šta ima? Ambis. Ovo je neki ambis. Tamo da li ima nešto ili samo ravno. Da još malo odem da mi se učita. Ja, šta je ono? Šta? To dole. Krave, nema ništa. Učinom za ne. Ovamo nema ništa, koliko ja vidim.
Šta ima? Nema. Nema ništa, dobro. Ajde onda da se vratim. Sam video ovaj ambis, on je ambis, ovo je prolaz. Idemo tamo na onu planinu. Idemo u planinu. Da, idemo u planinu, baš u planinu. Evo. Ono otvor. Ne, to mislim da je samo senk. Sad ćemo da vidimo. Zombiraj. Pa ne moram da uđem tu. Vidio. Šta je to? Jo? A, vidio. Šta je ono? Kostor. Svetlo. Kostor. Znači, to je lava neka. A, kosture! O, vidi ga, vidi ga. Ubio sam ga. Mrtav si, kokošan. Dobio si... Ovdje je lava, odmah, znači tu je negde... A, sam da me niko ne gleda. Evo ga, gvožđe. Stani, gvožđe, da. Ne, mislio sam, ako tu lava je blizu, znači, ovaj, kako se zove, možda su dijamanti tu. I kako propadanje ovdje? Ajde da iskopamo. Kopaj, cepaj, seckaj i kao hasan. Šalim se, ajde... To. Imam kofu s vodom, Samo ću se popnem da ugasim lavu, Eno ga gvožđe. Odlično! Ovo sam hteo. Napravim siguran put do dole. Eno ga... Zombus, trombus. Evo ga... I da se nahrani... Galjum. To galjum ili onaj... Gde se nalazi flint? Flint je u šljunku. Šta je ono? E me zezaš? Čekaj, moram da pustim. Šta je to? Našli smo portal za zmaja. Baci kosku. Opala, idemo. Ne mogu da verujem. I mi se mučimo da tražimo dobermane. Ovo će biti u... Ekstra epizoda. Čekaj, samo da... Ka... Ovako. Vidi, ovdje je. Čekaj. Mogu da siđem do dole? Kako ćemo? Ne mogu da verujem. Aj ovdje. Tako. Sad nam ne moramo da tražimo dobermana više. Moramo. Sad ćemo da vidimo koliko ima ubačenih... Nijedna, ako za baksuz. Znači nijedna, treba nam 12 komada. Mi imamo nekoliko već. Čekaj, ajde da ovdje... Neka bude ovako, samo da ja... Da, mi koliko imamo? Ja mislim 2-3. 2-3 oka. Ja mislim 3. Moramo ovdje negdje da... Zapravo. Šta je to? Riba. Kakva riba? Srebrna riba. To je nešto novo. Ne, to je bilo odavno. A, pa razbi spawner! One su toliko su beskorisne. Da ovdje zabarikadiram. To je taj zamak. Ne! Zabarikadiram ovdje da niko ne može da uđe. Tako, ovdje je osvetljeno, ne moram da se brinem. E, sada da vidimo. 1, 3, 4, 7, 8, 9. 12 nam treba. Dobro, da mi zapamtimo ovo. Kako da zapamtimo? Neću da zapamtim koordinate, nego ću da zapamtim kako sam došao dotle. Znači, evo ovako. Ups, evo ovuda. Gertruda, evo ovuda. Tako, znači popnem se ovde. Od ovde da ne padnem, tako. Znači, popnem se tu, pređem šljunak, imam ovdje sam napravio put od kaldrme, evo, tačno ispod lave, znači tačno ispod ove lave, lavu ću da ostavim tu kao simbol moje viktorije. Viktorije. Ovako ćemo, i napolju je dan. I ne pada kiša. Ali mislim, bio je napolju dan, a ne, možda i nije bio, pada kiša. Pada kiša, ja se klizam. Viš tu je zelena trava. Ne pada kiša.
Taman, e, na šta bi ja sad uradio? Čekaj, čekaj, da zapamtim ovu planinu. Kako ću da je zapamtim? A, čekaj, čekaj, ja otišao. E, da, imam bazen lave, znači zapamtim bazen lave. Bazen lave, okrenem se i tu ću da vidim od kaldrme napisano slovo... S. C. C, slovo C, osvetljeno sa dve baklje u sredini. Znači da tu je zmaj. Trebalo je D da stavim kao dragon, ali nema veze, C mi je propalo na pamet. Dobro, e, sad. Što je to? To isto? Da, ma, tu je prolaz, vidi, i pada mrak, moram da se vratim. Samo da ja to obeležim, evo, znači, kad budem dolazio, tražim kaldrmu sa bakljom na sebi. A znaš da se vratiš tamo odakle smo kar došli? Samo pićemo ovom pravo. Da jedem. Hasan ko Hasan. Ne, Hasan secka. Hasan ću da jedem. Hasan burger. Muja Hasa meka, Hasa tvrd. To zapamti, žalim se. Dobro. E sad nisam da kažem, sad sam teo da kažem. Ovaj, kako se zove, idemo kući. Či? E, taman dok je ovako... Evo, ne, ništa. Taman dok je ovako malo, dok putujemo i nemamo ništa da pričamo, taman da ja obavestim. Napravio sam nešto zanimljivo za vas gledalce. Napravio sam Facebook stranicu. Link će da bude negde ovde. Znači, ili na ekranu i bit će i u deskripciji. I isto tako, ovaj, Twitter sam napravio, mislim, onako... Ono, ponekad ću nešto da postavim, onako da vas obavestim neke informacije i tako to. Nekako mi je delovao kao dobra ideja. Ovaj, tako da možete da pratite i da se, na Facebooku, ovaj... Informišite. Da, pa postavljaću razne, ne znam, na primjer, ono što, kad postavljam, na primjer, visoka svetla, pa neke koji sečem, pa neke ne mogu, pa tako to, onda postavim neki kratak videoklip, tako na YouTube, tako to, vidi ti ovaj ambis. To smo videli. Šta je to? Šta me udarilo? A, kostu retardirani, Mamo mu, za malo da padnem, eno nam je kuća. Dobro. Znači, da, to sam teo da kažem, linkovi će da budu u deskripciji. Kriper. A gde se obično Dobermani skrivaju? Aj, ne, što si eksplodirao? Peder vijedno. Jeli? A? Gde se Dobermani beše skrivaju? Dobermani su na poljani, na ravnom. Ali nikad ih nema. A mene zanima, oni su jako rijetki. Mene zanima, zanima me bre koliko mi imamo tih perlica. Pa pogledaj. Pa ne, nemam ovdje. To je? Aj, vidim ovog miša. Nisam mogao da odalim, morao sam i ja da se... kakav je snajperista? Morao sam i ja malo da se priključim tom trendu. Pa ja ću otu nogu. Šta je sad to? Oće te zagrli. Alo bre! Ću da vam poljubac smrti mačem u glavu. Ajmo. Zabarikadiraj se! To. Vidi me! Zezme nešto... Skin. Minecraft neće da mi... Da će, neće skin da mi da. Čekaj da vidimo. Da... Stavi novo delo. Napravi novo. Nisam to hteo da uradim. Htio sam da jedem. I da vidim da šta imam. Ajde stavimo da se kuha Iron. Iron. Stavio sam. Dva. Dobro. E sad. E da, još nešto da kažem. Nije najnoviji, ovo je novi Minecraft, taj kažemo novi Minecraft, zato što ima još jedan posle toga. Ovaj, gde
Sad ima razne stvari nove dodate, ali polako, kad budemo došli do njih, onda ću da, da ih spomenem, a ako budemo se susreli sa nekim stvarima, spomenut ću ih. Naprimjer, prvo što mi pada na pamet je ruda u ovom paklu, onaj kvarc, šta je već. Kaj se to baš zove? Kvarc. A da. To služi da se naprave neke stvari i tako. Dobro, hoćemo mi da se vratimo kući. Da. Već koliko smo prvi. A moramo prvo da... Kako ćemo da dođemo do onog... Aha, to je jedan od problema. Mi možemo da se vratimo kući, ali da krevet ostavimo ovde, pa da umremo i onda da se stvorimo ovde. Ali do sad nijednom nismo umrli. A da jesti to što kažeš. Znači, nećemo da umiremo, umiranje je... Otkazano? Da. Ovo ćemo da sačekamo, čekaj i da vidimo gdje imamo. Što bi mogli mi da uradimo? Da li je napolju mrak? Jeste, napolju je mrak. Da napravim je kuću, da mi ne bude kuća tamo. Tamo na onoj plaži. Da. Da mi napravim kuću ovde lepo, jednu veliku kuću. Mislim da imam prostora čak na ovoj poljani i napravim kuću. Ali da, tamo su nam stvari. Gdje su nam stvari? Popremit ćemo stvari. Ja! Dobra ideja mi pala na pamet. Napravimo šine bre, napravimo šine od one kuće do ovde i do tamo, do ovog portala. A ti kad odeš do onog, kako se zove, do one kuće naše, uh-huh. I jel tebi kompas šta pokazuje? Kompas pokazuje mesto gde... Je krevet. Da, s tim što zašto... Čekaj, sam mislim. Kompas pokazuje tamo. Tam! I čekaj, ja sam se tamo stvorio, a tamo pravo je... pa ova kuća, ovo ovde, ovo sklonište je dalje od svega. Znači, tamo mi je kuća, a tamo je portal. Portal je tamo. Gde? Tamo. Tamo, ovde. Pa tu je, ajde, kažemo, tu portal, ili čekaj, možda i tamo. Znaš da sam došao ovako do planine, pa sam morao da zaobiđem na levu stranu. Ili... Znači, portal i ove kuće su mi tamo. Ne znam sad šta da radim. Dobro. Da li da ponesem sve ovo? Ajde da vidimo da mogu da sve spakujem. Taman... ako mogu sve da spakujem, onda da sve ponesem. Pa ne možeš, baš. 64, ajde da napravim... A što, pa sad sve stavi u sve? Sve što imaš dva stavi u jedno. I da, evo, susreli smo se. Ovo je... Šta? Šta si rekao? Šta? U kameru. Šta sam rekao? U Susreli smo se. Nisam rekao usrali smo se. Susreli smo se sa ono što ste malo previdjeli, što mi prekinuo. To je... Izvijem. To je... Evo, malo pre isto se vidjelo, to je kao... kako da objasnim? Ne znam, nisam kako da objasnim. Nebitno. Da vidimo. Šta mogu da... Kako mogu da sada da spakujem sve? Ovo sve stavi u jedno, maču stavi u jedno, razumiješ? Kako, ovako? Da. Ne može mač. Ne može da se ne slaže. Ajde da imamo što nam ne treba. Ne treba nam... O, vidio! Jabuke, vidio. Šta će nam jabuke? Da, jabuke. Ne treba nam... Sedlo. Ne, sačuvat ću. Ne treba nam onoliko dasaka. Daske, ne, pa da onoliko treba nam ipak daske. Vidio, imamo i perlicu. Ajde da bacimo krompir, šalim se. Krompir, ne. Ajde napravimo hleb. Što sam izvadio? Napravimo hleb, lepo. Tako. Ej, sad imam još jedno mjesto slobodno. Ne! Zaspo sam. Pa, izaći. Ma ne, zaspo sam. Šladim se. Imamo još jedno mjesto slobodno za ovo. Koske ne mogu dubacim. Zašto neko koske dubacim? Ovo nam ne treba, sad ću nam to. I šta nam još ne treba? Ne treba nam šljunak. Ovo sve nam treba. Ovo ću da ostavim ovde, pa kad budem došao, jednom to će bude tu. Tako, samo da ostavim ovako, da znam da je to tu. Tako.
I vraćamo se kući. Idemo sada. Polako, ali sigurno. Dobro. Kao naša kuća, ona, sa krovnim prozorom. Sa krovnim prozorom. Pošto je već vreme da se zaustavimo, mi ćemo da, da sad idemo do kuće, da završimo, to jest da počnemo epizodu drugu kada stignemo u kuću. Da. Da mi ćemo u kuću u sljedećoj epizodi. Sad imam 16, dobro. Samo sam, gledao sam jaja da pokupim. Dobro, ajde, to bi bilo to za ovaj krstić, za ovu epizodu. Ej, X! Obeležava mesto zločina. Stani tu, da završimo. Dobro, ajde, završavamo u X. Mamo ti tvoju kripersku, ti ćeš mene da ubiješ! I drvo bi si mi dao, koje ne mogu da pokupim. Nebitno. Sad sam za... Gde idemo? Ovamo. Aj, dobro, to bi bilo to za ovu epizodu. Mi nastavljamo u sljedećoj epizodi. Gde ćemo spajati u kući. Da. Prijetno. Duže. Yes.